Svi funkcioneri na stalnom radu imaju prava. Koliko je to u broju, ja u ovom trenutku ne mogu da vam kažem. Vi imate i službenike na položaju, imate različite vrste funkcija, tako da svi oni koji su na stalnom radu imaju po zakonu o zaposlenima u autonomnoj pokrajini i jedinicama lokalne samouprave pravo na to. Dakle, to nije ničiji hir, ničiji zahtev, to jednostavno vam pripada. Da li ćete da se odreknete toga ili ne, to je opet, kažem, na vama da odlučite. Ja ni ove godine, ni moja zamenica koja me obavestila o tome, nećemo to uzimati, tako da mislim, eto, to je naša odluka. I samo naša odluka, za ostale većnike ne bih smela da, da garantujem, niti znam taj podatak, ali znam da ljudi koji nisu na privremenom, odnosno na stalnom radu od strane većnika u gradu, oni na to prava nemaju, a takvih je dosta.